Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naš današnji gost je gospodin Milan Bilić, analitičar i autor dva YouTube kanala, Denzitet 5 i Bilić zapisi. Milane, dobro došao. Bolje te našao. Evo, situacija u kojoj se nalazi svet je po mnogima dostigla usijanje, posle koga nema nekog hlađenja bez posledica, ako mogu tako da kažem. Da li se slaže sa tim? Ali prvo, ajmo prvo komentar za Prigožina. Šta misliš o svemu tome? Pa, sve mi u suštini se nalazimo u zoni spekulacije sa njime. Te informacije, šta se tu tačno desilo, ako se sazna za 20, 30, 50 godina, ili možda za 100 godina, šta se tačno desilo. Ono što, od čega ja polazim i što sam na svom kanalu obrađivao je pitanje, na neki način detektivsku istragu, da izvedemo kome to odgovara, a kome to ne odgovara. Siguran sam u jednu stvar, da ruskom rukovodstvu to apsolutno ne odgovara. Jer je to nešto što objektivno će izazvati unutrašnji politički potres u Rusiji. Jer ti se nalaziš u jednoj zoni u kojoj je sad osnovnoj masi ljudi moraš da objasniš šta se tu desilo i da to uradiš na jedan logičan, racionalan i njima razumljiv i prihvativ način. To uopšte nije mali zadatak. I zato kažem, polazimo od toga da prvo eliminišemo ono što nije, pa da vidimo onda šta bi to moglo biti što jeste. Kome bi moglo da odgovara? Odgovarat će naravno onome ko može takvim jednim aktom da proizvede unutrašnju destabilizaciju u Rusiji. Ko bi to mogao biti? Ajmo sada da krenemo. Ko je majstor svih svetskih zavera? Mi dva mesta. Jedno je Vatikan, drugo je London. Ajde da kažemo da nije Vatikan, da pretpostavimo da je London. Da li je to nešto gde ćeš ti možda prepoznati rukopis Londona? To da. Ali ko će biti taj koga će London da podmetne da bi Rusija mogla na njega da se fokusira njihov KGB i da saznaju o čemu se radi? Jer ovo je događaj koji je kasus beli za Rusiju. Da ti na ruskoj teritoriji ubiješ ruskog državljanina na ovakav način, to je apsolutno kasus beli. Tu Rusija nema više nazad. S obzirom na to da već godinu i po dana ja imam jednu tezu koja mi do sada nije opovrgnuta svim ovim događajima, kako se ovaj rat razvija, zašto je on krenuo, koji je od njegov osnovni uzročnik, a teza je sastavljena u sledećem. Da je ovaj rat u suštini resursna priča u kojoj se dešava da je Rusija pre 30 godina, ima i više sad, raspustila Varšavski pakt, raspustila Sovjetski savez i odskočila. Istu stvar sa tri decenije zakašnjenja rade Sjedinjene Američke Države. Ljudi ne treba da imaju nikakvih iluzija da ličnosti koje na javnoj sceni američkog establishmenta vidimo bilo šta o tome odlučuju. To su obični pajaci i klovnovi, nesposobni pertle da vežu, nesposobni u avion da se popnu ili s njega da izađu. U Americi postoje ljudi koji jako dobro promišljaju ove stvari i koji dugoročno rade. Po istoj recepturi koju je napravila Rusija, to sad rade Sjedinjene Američke Države, ratosiljaju se Evrope. Zašto se ratosiljaju Evrope? Pa zato što to je Evropi. Svi mogući su inputi neophodni da bi ona mogla da proizvede robe kojima će sada da savremeni svet zadovolji. Da li se te robe još negde u ovom svetu proizvode? Pa jedna je Kina. Kina će to još bolje da radi uz mnogo manje troškova. Kina ima i određene resurse kojima to može da potkrepi. A s druge strane, menja se način proizvodnje.
I sad, da ne širimo previše priču, reč je o tome da su Englezi, anglosaksonci, tačnije rečeno, namestili igru Rusima, koju oni nisu mogli da izbegnu. I pozvali su Ruse da ugase Evropu za njih. I ako ja od tog stava pođem, onda mi je i Prigožin mnogo jasniji. Kome će, na primjer, Englezi podmetnuti taj izazov Rusima da Rusi izađu iz Ukrajine? Jer ja već dugo pričam, a i ovde sam govorio o tome, još prošle godine u april, maj, tu sam negde bio, da ovaj rat mora izaći iz Ukrajine. Oni jednostavno guraju Rusa da izađu. I da to krenu da mlate do Lisabona. I to će se desiti. I ja to sad, kako će to Rusi vagnuti, vidjet ćemo. Ali reč je o tome da nekoga će ovi podmetnuti kao krivca. Ko bi sad to mogao biti krivac? Ajde da suzimo. Pa kaže pilot, ne pilot, nego mehaničar koga sada traže negde tamo oko Vladivostoka. Ne znam, ja snimak koji sam video, onaj amaterski pada tog aviona, ja sam video još jedan beli trak sa strane. Ja lično verujem da je to raketom sa zemlje odrađeno. Ko je mogao da... Prvo, pronašao sam i model aviona. To je znači avion, mali onaj poslovni biznis avion s dvomotornim lazni, i oni lete na standardnim visinama 8-9 km. To nije moguće strelom 2M ili iglom oboriti, ti moraš imati malo jači i ozbiljniji sistem koji mora biti na nekakvom kamionu. Moraš se namestiti, to mora da se kompletna logistika uz to da ide, da si neko javi da je poletao, da ide tu turu, tim kursom, da se ti tu namestiš u tom trenutku, da znaš da je to taj avion, a ne neki drugi koji će možda istim koridorom. Znači, to nije operacija koju može amater da izvede, koju neki samostalni ludak može da izvede, to je prava ovoga teroristička operacija koju samo može državna neka služba neke moćne države da izvede, da ima resurse da to uradi. I to nema drugog boga. Da li je to bilo, jer sad i Rusi su naučili ove igre zapadne. Pa su odmah poturali vesti, te je bio eksploziv u flaši vina, te ne znam ko, i ti si sad ovaj slučaj pomenuo. Znači, tih priča će biti i one će i dalje da se talože kroz vreme do toga da je Prigožin u stvari živ i da on nije poginuo. A došao mu Putin da mu položi cveće i da izjavi saučešće, što znači da je poginuo. Tu nema više nikakvih dilema. Sad kažem, da vidimo ko bi mogao biti podmetnut za ovaj kasus beli, što sam rekao. Ko su kandidati? Da li je kandidat Ukrajina? Da li je kandidat Poljska? Da li je kandidat, na primjer, Francuska? Gledaj, interesantno se dešava ovo zamešetajstvo oko Francuske, oko Nigera i svega ovoga što se desilo. Zašto? Pa zato što će Francuzi potpuno nestati. Od Francuske kamen na kamenu neće ostati. Nameštaju je sve moguće igre da nestane sa lica zemlje. Ja ne znam kako oni mogu da se spasu više. Ja sam pre neke dve godine, nešto mi je bilo interesantno, znam da za moju emisiju sam se pripremao pa tražio podatke, nikako da pronađem statističke podatke u Francuskoj koliko ima migranata. Koliko u stvari ima poreklom ne Francuza. I onda pronađem da to francuska vlada čak i nema zvanično, nego imaju nevladinu organizaciju koja se time bavi. A onda vlast to ne demantuje. Pazi, 12 miliona. Od 68 miliona stanovnika. I sad će Francuska nešto u Nigeru da interveniše. Pa šta ti ima da interveniše kad je Alžir rekao da to neće dozvoliti, a Alžir ima 8 miliona svojih diplomata na tlu Francuske. Kako god da ga okreneš, meni je sumnjivo da će pokušati Francuze da podmetnu. Međutim, ako ja mogu iz svoje sobe i fotelje da odradim tu vrstu rekonstrukcije na takav način, šta misliš kako to izgleda u vrhu KGB-a? Ima mnogo kvalitetnije informacije i tačno zna
oni sigurno sam potpuno znaju šta se tačno desilo. Sad je samo stvar njihove procene. Da li će oni pojačavati dinamiku, da li će ovo moći da gurnu pod tepih jer im to sad u ovom trenutku ne odgovara. Jer čitav ovaj rat, mi možemo da vidimo, ja sam to barem konstatovao, da dinamiku i putovanje po toj vremenskoj osi diktira Rusija. I tu nema iskakanja. Mi smo imali tih provokacija koje su isto tako kasus beli, recimo kad su Turci oborili onaj avion ruski u Siriji. Bilo dovoljno da ih Rusi zatrpaju svim mogućim bombama, da dođu, da se iskrcaju, uzmu Carigrad i gotovo. Nisu to uradili. Zašto? Zato što treba imati kompletnu sliku. Rusija je u iskušenju kakvom nikada nije bila u istoriji. I svi mi, zajedno sa njom, jedna epoha se završava. Epoha u razvoju čovečanstva. Ona dolazi u svoj krešendo i ovaj rat će biti razrešenje. On suštinski ima svoju metafizičku dimenziju i može se slobodno reći da je to borba sila svetla protiv sila tame. Ali, pošto je ovde reč o političkom razgovoru, ja samo to želim da pomenem da bi nam bilo prisutno, a da ne uzimo to kao neki fakticitet, ali moramo i tu dimenziju imati prisutnu kada pokušavamo da rastumačimo šta se ovde dešava. Na ovo bi se nadovezao na još jednu priču koja mene lično mnogo nervira, a koja u našem javnom prostoru je poprilično uzela maha. A svodi se na to da je vrh Rusije, vrh ovih tamnih, da je to sve jedno isto društvo i da oni su u dogovoru, a mi jadni obični ljudi ovde dole stradamo. To je neverovatno podla obmana. Jer, hajde da opet pokušamo detektivski da postavimo stvari. Kakav je odnos snaga sukobljenih strana u ovom trenutku? Da li, evo, ja ću se, na primjer, pozvati na onoga generala hrvatskog, onog, da li se Loša zove? Je se Loša zove? Jeste. Da, da. Slušao sam pre nekoliko meseci. Mira Lošo, da. Domazet Lošo. Domazet. Slušao sam njegovu emisiju, on je Ustaša 1/1, ali je i teoretičar vojni. Vojnom strategijom se bavi čovjek. Ja lepu jednu sliku dao. Prvi svjetski rat je bio rat tenkova. Drugi svjetski rat je bio rat aviona. Treći svjetski rat je rat hipersoničnog oružja. Ko ima hipersonično oružje u aktivnoj upotrebi? Pa Rusija. Da li ga ima Zapad? Pa nema. Ko je tu jači? Zašto taj koji je jači bi pravio bilo kakve dilove sa ovim koji mu je do sada u ukrajinskom ratu ubio 40.000 mladića? Jer imamo svedočenje Scotta Rittera da je oko 400.000 do sada Ukrajinaca poginulo, a znamo da je balans, da je odnos poginulih Rusa i Ukrajinaca 1:10. Pa 40.000 ruskih cvetova je položeno na onu zemlju tamo. Zašto bi Rusija bilo kome to oprostila? Da, i zašto bi pobednik uopšte pitao poraženo šta? Pa o tome se radi. Šta mi možemo u nekoj srednjoročnoj ili dugoročnoj perspektivi da očekujemo? Da ukoliko tako povoljan razvoj događaja bude bio, da Rusi ne unište Sjedinjene Američke Države, nego da ostave neku formu državnog organizovanja na Severnoameričkom kontinentu, ako ćemo da razmišljamo o nekom, za recimo 30 ili 50 godina, o tome šta bi, na primjer, Kina mogla da bude. Znači, i toj Rusiji bi neki saveznik možda odgovarao. Ali ukoliko Rusija bude prinuđena, pa ona će ispržiti sve. Zašto? Šta je još jedna vrlo bitna stvar? Rusi su tek ove godine
počeli u operativnu upotrebu da stavljaju S-500 i S-550. S-500 i S-550 su u stanju da presreću balističke projektile i satelite u niskim orbitama. I drugo, imaju lasere koje su stavili na satelite i lasere koje još uvek razvijaju na Zemlji, koji treba da isto te balističke projektile presretnu. Šta je cilj u stvari? Cilj je da oni dođu u poziciju da najveći deo, barem 90% eventualnog američkog plutona atomskog, onemoguće, a Amerikanci za uzvrat nemaju nikakvu teorijsku šansu, nemaju čime da zaustave ruski pluton. Pa zato ovaj rat u Ukrajini ovoliko traje. Sa ruske tačke gledište i onoga što sam ja ranije proračunavao, kad sam uzimao, ja sam to već pričao, ta tri ciklusa po 7 godina, dolaziš na 21. Ali znam da su Rusi rekli da je 22. 23. otprilike neki trenutak kada će oni već biti, malo su morali da požure možda godinu dana sa tom intervencijom. A zašto? Pa zato što su i ovi sa druge strane isto tako dobri analitičari, pa su ih gurnuli malo ranije, ovi su morali, ali su praktično ovaj konflikt u Ukrajini zadržali. A šta su dobili? Pa dobili su sve ono što je van Ukrajine, mnogo bitnije od same Ukrajine. Dobili su, evo sad imamo BRICS. Dobili su jednu preorientaciju sveta koji je počeo da gleda ka toj Rusiji kao nekom mestu njihovog ličnog spasa. Ti vidiš da se kompletna klima, politička klima u međunarodnim odnosima menja. Zapad je krenuo da sankcioniše Rusiju. Šta je dobio za uzvrat? Pa dobija za uzvrat to da će oni biti sve više sankcionisani i sve više zatvoreni u kavez. Oni će biti ti koji će na kraju biti izolovani u potpunosti, a ovaj slobodni sve će biti slobodan. Jer sve resurse i sve sirovine Rusija ima mogućnost sada, u bilo kom trenutku, da im zatvori. Ja znam podatak, još je 70. godina prošlog veka. Amerika ne može da proizvede ni jedan jedini mlazni motor bez sirovina koje se nalaze u Južnoj Americi. Ćao. Drugo, Amerikanci su uspavali pobedom hladnom ratu i raspustili se. Prestali da ulažu, pre svega u razvoj nauke. Samo su par oblasti gurali, najvažnije im je ova IT, tu su zaista, sam svetski vrh imaju još uvek monopol. Ja očekujem, Kinezi su nagovestili ove godine da će novi čip da izbaci taj na bazi grafita, na bazi ugljenika, za razliku od ovog silicijumskog, koji će neki 2000 puta brži biti od bilo kog ovog teorijskog modela. I ako to budu napravili, gotovo je i sa IT supremacijom Zapada. Rusi su već davno, još pre 3-4 godine, počeli da prave svoj intranet praktično, sa mogućnošću da na Enter se otkače od ovog interneta, a da kod njih sve nastavi da radi. A da vidimo kako će u Srbiji, na primjer, bilo koja fiskalna kasa da radi, ako ti Amerikanci isključe internet. Samo od toga da počneš, pa redom dalje. Zašto? Možda će nekome izgledati da malo nabacujem teme. Ali je ovde reč o tome da je jedno veoma kompleksno vreme, da je ovo rat, ono što ja stalno volim da pomenem pukovnika Radišića, rat na 14 nivoa, on ih je toliko detektovao, višedimenzionalni rat. Ti moraš imati prilikom razmišljanja, a naročito kod onih koji moraju da donose odluke, sve te elemente prisutne da bi mogao na valjan način da donosiš odluke šta treba učiniti. Jer, ako ti nisi svestan toga da se menjaju proizvodni odnosi globalno, civilizacijski, da civilizacija ulazi u sasvim jednu drugu dimenziju, to nema veze više ni sa čim iskustvenim što smo mi do sada videli, što možemo da opipamo, što imamo kao saznajno. Jer imaš tri oblasti o kojima gotovo ljudi ništa ne znaju, a još manje mogu da
da percepiraju posledice tog razvoja. Imamo nanotehnologije, imamo robotiku, imamo veštačku inteligenciju. Ja sam od detinjstva zamaštan i uvek sam voleo malo onako da razmišljam unapred šta ova inovacija, kako ona može da se, kakve posledice može da ostavi na razvoj društva, na kakav bi standard mogao biti i šta je. Znači, može neko ovo sad da ne razume što ću reći, ili da misli da sam ja možda malo kako god. Nanorobotika ti omogućava u perspektivi da ti na svom kompjuteru smisliš kako će sutra stan da ti izgleda. Odeš na spavanje i probudiš se u takvome. Ako ti dolaziš u mogućnost rekombinacije atoma u molekularnim celinama, ti možeš da napraviš šta god hoćeš. Apsolutno. Od ove šolje da napraviš šniclu i od šnicle da napraviš šolju. Ljudima to sad izgleda mračno, jer im pokazuju i ove filmove kako se pravo proizvodi veštačko meso i šta znam. Tu su ti rudimentarni prvi pokušaj. To će biti. Drugo, jedna istina postoji, da razvoj nauke i razvoj tehnologije niko nikada nije zaustavio, niti je to moguće učiniti. Ali jednu drugu stvar je moguće učiniti. A to je da imaš kontrolu nad tim. Ako je kontrolor satana, očekuj sve najgore. Očekuj terminatora da ti šeta preko Terazije. Bez problema. Zašto i ja ovo sve radim što radim? Zato što još uvek ima nade da prvo mi Srbiju preuzmemo u svoje srpske ruke, da srpski centralni server bude u potpunoj kontroli srpske vlasti, da nam se ne desi da je katastar Srbije na serveru u Zagrebu, da je zdravstveni sistem Srbije na serveru u Zagrebu. Čemu možeš da se nadaš osim katastrofi? Potpunoj katastrofi, to znači je samo pitanje odluke Zapada kada će da kaže sad marši u kolonu na Jajince. I ti si, tu je kraj. Da. Ajde samo da se vratimo kratko još na ovaj rat. Imam tu par pitanja. Prvo, evo, ono što se dešava na samom terenu naziva se kontraofanzivom ili ofanzivom Ukrajine, gde vidimo da čak evo Blinken je uspeo da izjavi nešto jako, rekao bih duhovito, da su povratili 50% izgubljenih teritorija Ukrajinci, a iz Kremlja se smeje na to i kaže da ofanziva postoji, ali je da je propala. Dokle će oni njih ili, ajde kažemo, svoju javnost da lažu u vezi sa tim rezultatima ofanzive i dokle nameravaju da finansiraju Ukrajinu? Pa, pazi, tu ima jedna stvar gde sam ja još uvek u dilemi. Zašto? Zato što sam ja procenio još u maju prošle godine da je neophodno da Zapad pritekne u pomoć Ukrajini jer će izgoreti. A ta ukrajinska vojska je najbolja vojska koju je Zapad mogao da izmašta u svojoj glavi. Znači, bolju vojsku NATO nikada neće imati od ukrajinske. I meni je bilo logično, ako već krećete u tako nešto, da vi morate krenuti u pomoć tim Ukrajincima. Znači, šalji trupe, brate, Poljska, Rumunija, Nemačka, Amerikanci, jer ostaćete bez njih. Ali, o čemu se radi? Gde su to Anglosaksonci ikada ginuli za neke ideale? Pa nikada nigde. Oni hoće da poginu poneko od njihovih, ali za par. I za dobru pljačku iz koje će oni posle toga izaći. Oni su već krenuli, onaj Black Rock,
Ne znam koliko crnu zemlju tamo pokupuju, mogu da to će im Rusi ovako iscepati te papire. Nemo toga ništa. Ne mogu. Tehnički ne mogu. Prvo, kod nas u nekoj terminologiji je sad postalo to siva zemlja. To u suštini ono ničija zemlja ili neko pretpolje u kojem se dejstvuje. I sad, zbog ovih oružja kakva su, to se razvuklo na Boga mi kako gde, 10, 15, 20, pa i 30 kilometara, ovde jedan front, 20 kilometara i ova druga linija. Zašto? Oružja su takva. Način upotrebe jedinica se promenio. Mi imamo tu klasičnu podelu, na primer pešadijsko delenje, 10 vojnika sa desetarom je... To je osnovna borbena jedinica. Pa imaš, sastaviš vod, pa šta jedna. Međutim, u ovim desimima se pokazalo da 10 ljudi na okupu cilj za granatu 155 mm. Što ranije po doktrinama je eventualno ćeš da gađaš minobacačem 82 mm i ćao. Ti sad si dobio situaciju da ti borbenu grupu svedeš na 3 vojnika, 4, da ne bi postali cilj za artiljeriju. Kada Ukrajinci krenu, ja sam to video još 2016. godine u Donbasu. Ukrajinci su na jednom pravcu školski odradili oklopna brigada, artiljerijska priprema, avio priprema, oklopni klin. I oni ustanici Donbasa su ih spalili protiv oklopnim raketama. To je ratište koje je ravno kao ovaj sto. To nije naš helm. Helm gde ti možeš iza bukve, ovo, ono, pa preko kamena, pa kod divojara se po ovim brdima i planinama našim švrćkaš. To je zaista teško da dođe do izražaja. Međutim, ovde je sam čisto sukob vatrene moći, sukob čelika. Tu vatrenu moć, koju artiljerijsku, koju ima Rusija, to nema niko ni blizu na ovoj planeti. Ja se sećam još početka ovog sukoba, Amerikanci su za svoju pustinsku oluju potrošili kompletno, trajala neki 40 dana, 60.000 granata, svih kalibara. Rusi dnevno troše 20 do 30.000 godina i po dana. Negde sam našao podatak da imaju rezervi za 10 godina, sledećih ovim tempom. Ljudi, to su relacije koje je ovde teško razumeti. Ja znam kad smo se mi čudili 90. godina u onom našem ratu, kad smo otkrili onih nekoliko skladišta, ja sam bio u jednome. Vozim džip i levo i desno su samo kaponiri sa granatama do 2 metra naslagani i tako 5 kilometara. To je teško pojmiti čoveku. Šta misliš kako to izgleda u ruskoj varijanti? Kako to u ruskoj varijanti izgleda? Jedno, neki je bio slučajno zaletao s kamionom pa mu falila guma, on naletao u Sibiru na neko vojno skladište. Oni baš imali te guma. Ne znam koliko miliona guma, skladište dugačko preko 20 kilometara. Tamo nekog potpukovnika razdrljenog našao čovek, pije vodku, napušteno svih, na ovoj, pa zamislite, u nekom Sibiru te postavili. Onda su oni tamo lepo družili, ovaj mu dao gume kakve hoćeš, tovari i vozi. Takvih imaju, jer su neverovatne količine toga napravili. Ti kalibri si inače vrlo redko i vrlo, tu je ta nauka rešila to, taj kalibar, Amerikanci 155, ovi 152 mm i sad to se decenijama pravi i to će biti sposobno za dejstvo i za 100 godina. Ne postoji mogućnost da na bilo koji način ti probiješ rusku liniju odbrane. Ukoliko nisi navukao na neki pravac 100.000 vojnika,
da izvršiš kvalitetnu artiljerijsku pripremu i da imaš avijaciju koju oni više nemaju, koja će tamo da krči put i da svima njima narediš, juriš i da do prvih linija prave, one ruske odbrane posle tih 10-15 km ničije zemlje, dođeš u pravi okršaj, pa tebi neće ni trećina stići do tamo. Ne postoji mogućnost. O tome se radi. Da li Rusi imaju mogućnost da to urade? Imaju uz isto tako velike gubitke. I Bahmut je to pokazao. Kako izgleda zaposedanje naseljenog mesta. To naseljeno mesto više nije ničim naseljeno, to je sravnjeno do temelja, gubici su bili ogromni. Oni su imali te zatvorenike i te kriminalce, poslali ih tamo da to urade, ali je to i Rusima pokazalo kako to u stvari izgleda. Rusija ono što će raditi, to će biti manevar. Znači, kroz slabo utvrđene pravce, manevar, 100, 200, 300 km, probijanje, izbjegavanje tih velikih otpornih tačaka, stavljanje u opkoljavanje, fiksiranje utvrđenih mesta, da ovaj više ne može da izađe, ali ni ti nećeš da navaljuješ unutra grudima da gineš, jer ova oružja su užasna. Ti podiješ tamo od pešadijskog naoružanja, šta je snajper? A će li oni koristiti tu taktiku za Harkov i za Odesu? Da ne ulaze, da ne ruši, ruši grad? Ne, po meni oni neće rušiti. Neće rušiti. Ono što su oni uradili, oni su razvukli liniju konfrontacije, to već godinu i po dana se gotovo beznačajno pomerilo. Na toj liniji konfrontacije je uništeno sve. Pa tako cela Ukrajina treba da izgleda i da posle Rusi moraju sve iz početka da rade. Pa to niko normalno ne bi napravio. Šta će raditi? Iscrpljivaće ih do tačke, a ta tačka je već došla. Ja sam je očekivao malo ranije, iskreno. Ja sam očekivao već u februaru ove godine da će početi ta unutrašnja politička destabilizacija i pad borbenog morala u ukrajinskoj vojsci. Međutim, to malo su izgleda to još produžili, ali mi sad već vidimo da se čitavi vodovi i čitave čete ukrajinske vojske predaju. Sad već neki podaci postoje da Rusi imaju oko 50.000 zarobljenika već. Ljudi su u suštini spasili život. Njima je perspektiva bila da li sad, da li za sat, da li sutra ujutru čekaš onu svoju. Jer su sad uvedena i ovi navođeni projektili artiljerijski. Čovječe to u ovu šolju pogodi. Ti nemaš nikakvu šansu. Ti nemaš, ja gledam, ja se sećam kad smo mi služili vojsku, pa sad da iskopaš onaj rov, pa ti do ovde više, ja sam jedan iskopao i dovoljno mi je bilo. Pa ima taj podgrudobranski. Da bi se ti baš zaklonio te parčadne municije od ovoga, od kasetne municije, od svega toga što se potkopaš pod zemlju, pa ćeš ti sad da izađeš iz Lupice kad bude trebalo da pucaš. Ja vidim da je ukrajinska armija to školski odradila. To su drvene grede, to su balvani, to je betoniranje, to je potkopavanje pod zemlju, ma ništa ti ne pomaže. Čoveče, kad gledam onaj snimak, kad ti spusti onaj plotun od ozgo i izrovari ono sve, čak i da si preživio, ti si živ, zakopan, nema ko da dođe da te izvadi. Aman, to je smrt, užasno, to je samo da gurneš pod bradu i da završiš. Mnogo je toga promenjeno. Mnogo je toga promenjeno u taktičkoj upotrebi. Pojava dronova. Pa vidiš da ono uzeli one 200 grama, one bombice na drona stavi i spustiti na glavu čoveča. Pa ti moraš, umjesto da gledaš gde je neprijatelj, ti moraš dok te vrat ne zaboli da se čuvaš i paziš, a ne možeš ni to. Jer ima termokameru, čoveč, on te vidi na termičko isijavanje, u 3 ujutru ti dođe ispustiti to, kad ti malo drebneš. Mnogo se toga promenilo.
ovo je rat iscrpljivanja i Rusija ih iscrpljuje, no Rusiji je to manji problem. Mnogo je bitnija ova dimenzija geopolitička, jer ovo zadržavanje tog konflikta, šta je proizvelo? Proizvelo je da će Rusija ove godine imati 4,5% rast društva bruto, realni bruto proizvoda, a Zapad u sve njihove falsifikate tih ekonomskih pokazatelja ne mogu da svojoj publici objasne ništa drugo nego da se imaju stagnaciju, stakvaciju, šta već im sve nešto u suštini propadaju. Pa da li ti je jeftinije da si Rus, da držiš taj front još 5 godina ako treba ovako, dok ovi ne puknu do kraja. I onda se samo prošetiš. Pa to je najjeftinije. Da ne moraš da krećeš sa kinđalima, sa taktičkim nuklearnim, morat će da krenu. Meni je to jasno. Ali hajde da ne bude baš totalna kataklizma cele planete, aman. Daj da ovu Sotonu obrišemo sa lica zemlje, da je više nema, da je bacimo u ad iz kojeg je došla. Ja sam to davno još rekao. Rusija ovaj rat mora da završi u Lisabonu. I to nije moja stilska figura. Ona to mora da uradi, jer sam siguran da Rusi posle svih istorijskih iskustava koje su imali, sebi više nikada neće dozvoliti 4. pohod u Evropu. I to je kraj. Ovo će im biti posljednje i bit će rešavajući. Koga treba umlatiti sve, sve će ih pobiti. Sećaš se još da sam rekao, prošle godine, ko u Ukrajini ne bude dočekao ruskog vojnika sa pesmom i cvećem, slobodan je napusti Ukrajinu, nek ide na kraj sveta, nek ide kud god doće ili nek ide pod crnu zemlju. E pa to će biti i Evropljanima, ovim ovakvima. Ili ćete dočekati u Berlinu sa pesmom i cvećem ruske tenkove, ili ćete slobodno skačite u Rajnu i doviđenje. Tako će biti završen ovaj rat. Jer na kraju krajeva istorijski smisao tvorca nije da sve ode u ambis, nego da dovede čovečanstvo do jedne tačke, tačke zrelosti, tačke punoletstva, da im otvori perspektivu i da im ponudi neuporedivo bolji život od bilo čega što možemo da zamislimo, ali se moraju kompletno menjati društveni odnos. Mi više ne možemo živjeti u odnosima zasnovanim na ovoj anglosaksonskoj mantri odnosa gospodara i roba. Čovjek ne treba da bude rob drugog čovjeka, nego njegov sabrat. I čovečanstvo će morati da izvede tu transformaciju. Mora se menjati politički sistem, mora se stvoriti mehanizam u svakom društvu, uključujući i naše srpsko, koje će dozvoliti, stvoriti sve preduslove za afirmaciju ličnosti, za afirmaciju čoveka. A šta nam govori to što se sada i vera meša u sve? Odnosno, ovaj rat se vodi i kroz određene poteze koji su ipak u drugom planu, ali su izuzetno značajni i skrajnuti su možda i namerno. U pitanju su i duhovne stvari. Evo ukaz, odnosno uredba Zelenskog da se Božić od ove godine slavi 25. decembra. Pa mi imamo ukaz da je Maraš tamo napravio Crnogorsku crkvu. Znači imamo potpuno ludilo. Jedno koje je, ja to isto vrlo često, a naročito u posljednje vreme volim da govorim, da ko u ovo vreme ostane pri zdravoj pameti, neka smatra da je učinio podvig. To je nevjerovatno značajno. Jer sve, ta religijska komponenta,
I kako Rusi gledaju Kijevsko-Pečesku lavru ovako, dakle, sada... Pa šta misliš, šta će im Rusi uraditi kad konačno budu ušli u tu Kijevsko-Pečesku lavru, kada budu ušli u Kijev? Imamo semafor. Zove se Medvedev. Koji nam sve lepo kaže šta će biti. Drugo, ljudi još uvek nisu na ozbiljan način razumeli da je Rusija ozbiljna zemlja. I ako su oni onih 8 tačaka nedelju dana pre početka vojne operacije u Ukrajini kao odgovor Amerikancima dali i gde su napisali da će NATO morati da se vrati u 1997. godinu, budi ti siguran da će najmanje biti vraćeno 97. odnosno neće ga na kraju ni biti. Samo taj detalj ako uzmem. Pa koje posledice, na primjer, na ovaj naš prostor taj detalj ima? Članice NATO pakta neće biti Slovenija, Hrvatska, Crna Gora, Albanija, Severna Makedonija, Bugarska, Rumunija, Mađarska. Pa biće nam na izvolte. Ko će da nas zaustavi? To nisu tako daleke stvari koje će se desiti, niti su to pojmovi teško razumljivi. To se treba, ja sam to davno naučio. Kada se baviš nekakvom analizom, ti moraš da postaviš barem 3 tačke u vremenu za jedan proces, neki događaj. I tek onda ćeš u stvari shvatiti šta se dešava. Jer ako si ti fokusiran na dnevno političko, ti nikada nećeš razumeti politiku. Ti moraš imati tu dimenziju dubine i za bilo koji detalj, samo nađi 3 tačke u vremenu. I ti ćeš razumeti vektor, pravac, smer i jačinu. A to ti je dovoljno. Ne treba da budeš, ja sam nekada imao pristupa dokumentima koji su strogo poddržavna tajna i šta je znam, godinama. Pa sam u stvari i shvatio kako stvari funkcionišu. Realno kako funkcionišu. I meni nije sada problem da čitam na osnovu pojavnog. Meni je nekad dovoljno ne pročitam ni članak, samo vidim naslov. I već ga stavljam u svoju fioku, tačno znam gde treba da mi legne. Nije to tako teško razumeti. Samo nemoj da budeš indoktriniran bilo čime. Širom otvorenih očiju posmatraj ovaj svet. Naravno, ti moraš imati svoju stajnu tačku. Nije to ni to lako, imati stajnu tačku u koordinatnom sistemu života. Kad uspeš jednom da pronađeš ti tu svoju stajnu tačku, moje nekako vaspitanjem, zadojenjem je humanistička. Ja sa te tačke posmatram. Ja bih mogao, veruj mi, Aleksandre, bolje nego bilo ko, da ti ovde crno tako naslikam, da bi otišao sad tamo da si sporačio, da ti se ne živi više. Pa nije u tome poenta. Poenta je u tome da otvoriš ljudima perspektivu, da pronađu gdje si izlaz, da nađeš tačku prodora i kako da se izvučemo. Mi smo sada objektivni. Lepo je analizirati kompletnu sliku, globalnu, geopolitičku, videti koji su trendovi, kuda, šta ide. Ono što mene lično mnogo više interesuje me ovo naše područje. Šta ćemo mi u svemu tome? Kako mi iz toga da nađemo izlaz, kako da se spašava? Jer ako ti imaš situaciju da ti je 48% stanovništa primilo onu bocu, a znaš šta sve rade u elektromagnetnom spektru, i kako mogu da ih aktiviraju na enter kad god budu hteli. Ajde da vidimo sad, pođemo od te situacije, kako ćemo da nađemo rešenje za nas ovde, koji nismo primili. Ajde još oko rata da te pitam samo koja je uloga Poljske. Vidimo, Amerika je naoružava, planiraju da naprave vojsko 300.000 ljudi, koje će biti možda i najbrojnija evropska vojska, ako ne računamo rusku, ukrajinsku i, ajde, recimo, tursku. U isto vreme
Vatikan imaju u sebe, u isto vreme imaju Nemačku na drugoj strani, koja im je u jednoj od anketa koje su skoro rađene u stanovništvu više omražena od Rusije, a čak i jedan poljski general je izjavio da oni u stvari pripremaju vojsku za Nemačku, a ne za Rusiju. A drugi pak je rekao, pripremamo se da vratimo Kaliningrad. Znači, treba da prihvatimo i još jednu činjenicu, da postoje narodi koji su izrazito politički glupi. Dva stavka u Evropi. Nemci i Poljaci. Znači, to je neverovatno. Poljaci i Poljska katolička crkva je od naroda, koji je naš narod u osnovi, napravila ono što sad vidimo i u Ukrajini. Znači, tu pomoći nema. Da li oni će se iracionalno ponašati? Da, ponašaju se. Jer ako ćeš racionalno da posmatraš geopolitički položaj Poljske, ako ćeš racionalno da razmatraš koji su njeni potencijali, pa to vagneš spram mogućeg protivnika koji se zove Ruska Federacija. Pa tebi će racio da kaže, mani se, ludače, ćorava posla. Ne, onda se ulazi u zonu iracionalnog, gde će neki veliki zaštitnik zvan Sjedine Američke Države, neka Engleska koja ih i u Drugom svjetskom ratu prevarila, prevarit će ih naravno i ovaj put, će im pomoći. Pa će oni zajedničkim snagama, jer oni su mnogo jaki, oni su moćni. Ta propaganda od njihov F-16, pa to je ono kanta, čoveče, u odnosu na ove su hojebe. Treba i tu dimenziju, samo u jednoj rečenici. U svim segmentima naoružanja ruske armije, počevši od pištolja i puške, pa do balističkih raketa, Rusija ima ili bolje ili istovetno sa Zapadom. I dalje da ne obrazlažemo. Da li ćeš ti, ludače, bilo kakvu sreću svoju videti? Jer ovaj rat u Ukrajini je rat kakav bi mi, na primjer, možda vodili sa Crnogorcima. To je naše meso, bre, naša krv, čoveče. Pa ne mogu ja na Podgoricu atomsku bombu da bacim. Ne, i da je imam, ne bi je bacio. Ali da li bi bacio na Poljake? Pa bi. Pa zašto? Pa zato što su mi moji Rusi mnogo draži da ostanu živi, ne moraju da osvajaju grad po grad kao što su Bahmut morali da osvajaju, nego ćete vi lepo da budete sprženi, sravnjeni sa zemljom, a ja ću onda da se samo prošetam kroz garište. Od tih njihovi 300.000 neće, ostaće 300.000 šlemova. Razbacano koje kuda. To je sve što će videti, neće im kosti naći. Problem Evrope je Vatikan, leglo zla i sedište Sotone. I potpuno sam siguran da će jedan krak, jedna ruska kolona otići do tog Vatikana, da to iskopa iz crne zemlje i da baci u ad, negde u kosmos, na mesec, na kuda god hoćeš. Kad se Evropa bude rešila Vatikana, rešit će se svojih problema i doći će sebi. Ja isto tako zastupam stav da za Helm smo zaduženi mi, Srbi. I mi ćemo problem Helma morati da rešimo. I na tom Helmu, što se Milana Vilića tiče, neće jedna jedina kapelica katolička ostati čitava. Sve te njihove konzulate ćemo dići u vazduh i razvejati to odavde. Jer onog trenutka kad se budemo rešili katoličanstva, ne govorim ja o ovim drugim, o protestantima i svim onim denominacijama koje su izašle iz katoličke crkve, koje su dosta daleko od nje. Ali katolička crkva je sam sukus problema Evrope.
Ona je ta koja je napravila Ukrajince, napravila Mađare, napravila Rumune, napravila Bugare, napravila Hrvate, napravila Slovence, napravila Poljake, napravila... I gurnula slovenski svet na slovenski svet, jer mi smo jedan isti rod. Čoveče, pa mi imamo mikro situaciju sa Crnom Gorom. Pa pogledaj u šta... No, ona je njegov svet srpstva. Maše onom pederskom zastavom. Poput Grice. Mislim... Ali kažem, u ovom zlom vremenu, ostane pri zdravoj pameti je već podvig. Ali će to morati da se reši. Kako ćeš ti da rešiš problem s nekim koji je mentalno nepopravljiv? Pa ko Rusi u Ukrajini? Slobodan si da ideš ili ćeš pod zemlju da odeš. Tu nema trećeg rešenja. A kako će Kinezi da gledaju... Ono što im radi Amerika, evo, po pitanju Tajvana, mi vidimo da oni tu igraju toplo-hladno, Amerikanci. Malo dođu tamo da posete Tajvan, pa onda posle toga kažu da... Zato što oni još uvek, koliko ja vidim, ispipavaju snagu tog saveza rusko-kineskog, jer Kinezi još uvek, objektivno, ne mogu da se suprotstave u samostalnom ratu, ne mogu da se suprotstave Amerikancima. I Kinezi su toga svesni. Jer Amerikanci nemaju nikakvih moralnih ograničenja, bilo kakvih razmišljenja u tom pravcu, u odnosu na žutu rasu. Oni su za njih buba švabe. Isporučit će Kini koliko god treba atomskih bombi da ih potamane do posljednjega. Ko buba švabu? Ako bude trebalo. Kinezi još uvek nemaju odnosno toga. I zato je došlo do ovog staviza. Kinezi praktično izgrađuju državu tek 30 godina. U tehničkom smislu. Je podišu, čuda su Božija napravili tamo. To ono je kolosalno. Meni je to čovjek da ne veruje šta Kinezi prave tamo. Međutim, njima je potrebno još puno vremena da oni postanu i vojna sila. Jer vojna sila nisu samo tenkovi i šta ja znam, topovi, puške. Vojna sila je ukupnost svega u nekoj zemlji. To će reći da svi ti tenkovi, brodovi, avioni, sve to mora biti proizvod kineske pameti, kao što je u Rusiji proizvod ruske pameti. Jer ti si tek tada u stanju da projektuješ razvoj svoje odbrambene industrije, da izgrađuješ doktrinu upotrebe oružanih snaga, da razmišljaš o budućem nekom mogućem modalitetu, kuda bi to trebalo da ide, tek kad ti raspolažeš svim neophodnim znanjima, da to i uradiš. Dokle god on mora da kupi od Rusa motor, on nije sila. Oni su mnogo toga već napravili, rade neka četiri nosača aviona, napravili su onaj J-22, vrlo ozbiljan avion, ali to ja koliko vidim, to je još uvek manje više u nekoj, nije to još u suštini završena eksperimentalna faza, ali ozbiljan avion. Ali to su segmenti, to su fragmenti. Oni u konvencionalnom smislu mogu da odbrane obalu Kine. Ali, ako su Rusi napravili Poseidon, što da ga Amerikanci nisu napravili. Možda ne moraju baš takav ni da naprave. Dođu sa brodom i strovale to. Ne mora baš nešto da pliva, nek bučne. Tsunami koji oni mogu da naprave ide do Pekinga. Ono je ravnica, bre, čoveče, sve. Pola Kine potopljeno. Ćao. Kinezi to znaju. Zato i prave one gradove tamo po onoj pustinji. I sad mi gledamo... Što mi se napraviš grad od milion ljudi, rade semafori, sve radi i nema živa čoveka u njim. Pa verovatno si vidio te snimke. Pa radi iz tog razloga. Ako moraju da beže. Drugo, Kinezi imaju nosač rakete, raketu za bojevu glavu atomsku,
koju kada bi ispalili sa kineske obale, bi eventualno stigla do Kalifornije. A to je krajnji domet neki. Ide visokom balističkom putanjom, Amerikanci imaju sredstva, one protivraketne odbrane, kojima to mogu da detektuju i mogu da presretnu. I to je sad krajnje neizvesno. Ti bi morao Pluton da ispališ, da ih hvataš na nekom spavanju, da možda neka prođe. A ako te Amerikanac odmakne od obale, još jedno 1000 kilometara u dubinu, a ti to moraš da uradiš, jer Amerikanac će te na obali u sred mira iščačkati. Kao što su i morali da pomere, oni više nemaju domet. U svim tim političkim, geopolitičkim pričama, čovjek mora da bude malo upoznati sa ovim tehničkim aspektima šta je moguće, šta nije moguće. Da li Kinezi mogu da zauzmu Tajvan? Da mogu. Ja se sećam davno, još pre 20 godina kad sam čitao, recimo koja je bila taktika kineska kako da zauzmu Tajvan. 300.000 brodova kreće sa kineske obale. To su sve čamci, sve što imaju. Kreće ka Tajvanu sa oko 2 miliona vojnika koji će tamo da nakrcaju. Svaki ima pušku, malo pirinča, 50 metaka i ne treba više. Sa planom da pola stigne do obale. Pa je to taktika. Nije to ni danas mnogo drugačije. Naravno, mnogo manje žrtve bi to sada napravili, ali to je jedna invazija koja bi pokrenula hiljade brodova koji će krenuti, oni ih imaju. Su sad bolji brodovi nego pre 30-40 godina, drveni čamci i šta je zna. Ali nije poenta uopšte u tom. Prvo, mi sad imamo političku situaciju unutar Kine, unutar Tajvana, da ona Čanka i Šekova partija je u stvari sad postala prokineska. Sad tu će biti igre oko svega toga. Ono što je bilo Amerikancima bitno, to je da u Silicijskoj dolini prave ovu fabriku istih tih čipova koje se rade na Tajvanu, za eventualnost, to treba... I šta onda mogu da ih puste niz voda? Onda mogu da ih puste niz voda, da ih puste ili prepuste Kinezima ako budu hteli. Međutim, oni globalno, šta je problem? Problem je ovo što je bilo na BRICS-u. Ako ti ulaziš u zonu jednog novog konglomerata koji počinje da se javlja, da se profiliše i koji će tebe iz ekonomskih tokova svojih u suštini izbaciti, da ne govorimo sad o dedolarizaciji, o svim tim aspektima svega toga, treba imati i ovu komponentu prisutnu. Svi ti narodi koji sada teže ka BRICS-u, su jako dobro na svojoj grbači osetili anglosaksonce. Iako ništa drugo, žele revanš. Postavit će se na način na koji ja stvari isto tako postavljam. Prekid bilo kakvih odnosa sa tim svetom. Po bilo kom pitanju, znači neće ni košarkaški klub moći da vam dođe više kod mene. I to će biti sledeća faza. Ti si mlad, on nisam ja još toliko star, da to će jako brzo desiti. U kratkom vremenskom periodu. Kada će taj zapadni svet, ako i živi još ostane, biti tako izolovan, da neće moći da mrdne napolje. Vidiš već inicijativu Rusije oko nekakvih novih olimpijskih igara. Ruski sportisti ne mogu da se takmiče. Da, oni njima dozvoljavaju da se takmiče, ali da nemaju svoju zastavu, ni himnu, nego kao Međunarodni olimpijski komitet da predstavljaju. A oni onda ne, oni u stvari predstavljaju svoju zemlju, mislim. I moraju da daju afirmativne izjave u vezi Ukrajine. Znači, ni to nije dovoljno. Pa dok li će to Rusija da trpi? I sad već vidim da počinju da razmišljaju o tome da se napravi jedan novi sistem takmičenja. Na kraju krajeva pokazalo se, kada su bile
ona je u Sovjetskom savezu još olimpijada, zapad bojkot. Jeste, bojkot onda je, Osamovski, da. Jeste, onda je, su, je Varšavski pak bojkotove one u Los Angelesu. Da. Olimpijske igre. Idemo da to potpuna politizacija, to više nema veze ni sa čim. To nema veze sa mozgom. Na kraju krajeva, sport je, je vrlo bitan element u svakom društvu. Ti sportisti moraju negde da se takmiče, da to bude kvalitetno takmičenje, da on zaista svoje vrhunske domete na tom takmičenju iskaže. I oni će napraviti. Govorim samo na tom segmentu, ne govorim o svemu u ostalom. Zašto bi neki žitelji Nigera bilo kada više videli Francuza u životu ako mogu da ga se oslobodi? A da ne govorim da nekakvu trgovinu prave, pa zašto bi pravio, imaš Kineze, brate, imaš tamo, imaš vamo, još bolji uslovi, niko te ne ucenjuje, niko te... A hoću i da ti vratim. Pa i mi to treba njima da uradimo. Da ih odsečemo od Hema, ma nećeš ni da mi letiš preko Srbije, bre, čoveče, preseći ću ti sve. Idi naokolo. Pa da vidiš kako izgledaju sankcije. Mi stojimo na pupku Evrope, na čvorištu, i pustimo da nam ovi divljaju svako jutro ko se probudi u pola šest, šest. Nek pogleda kako izgleda srpsko nebo. Mi to sve vreme puštamo, pa nećete mi više leteti ni po kom osnovu. Jel imaš nešto u Srbiji, sedi u voz, ko u Ukrajini. I to ako te pustim, zašto bi ga pustio? Šta nama treba sa Zapada? Šta nama treba iz Nemačke uopšte? A što nema u Kini? Aj, neko ime, mi jedan detalj neko kaže. Nema Mercedes u Kini. Jel? Pa znaš koliko sam se potresao. Ima sve. I niko te ne uslovljava. Imaš u Rusiji. Na izvolite, dođite, braćo, evo vam što treba. Mi deindustrializovani, uništeni, osakaćeni. Sve iz početka treba da radim. Sad ja treba da razmišljam o tome, o nemačkim fabrikama ovdje. Pa, sve ne tiče, pićemo domaće srpske sokove, nećemo piti Coca-Colu, to će biti zatvoreno. Prvo nije ni dobro za zdravlje, što te gazira na piću. Ili ako treba napravit ćemo našu koktu, ko voli to, pa ne pije, ali Coca-Colu mi više nećeš vidjeti u Srbiji. Koja je bila sponsor Peder Bala prošle godine u Srbiji. Vero se, ona je njihov, potpisali se. A šta misliš, pošto si pomenuo to vezano za ovaj ovde prostor? Ako dođe do toga, znači ako dođe do te pobede Rusije i kompletnog povlačenja NATO pakta, otkud nama snaga da mi možemo da vratimo te teritorije? Zašto te to pitan? Zato što ovde je dosta ljudi, odnosno odavde dosta ljudi otišlo, mladih, a s druge strane, kada pogledamo sve ovo okolo što se dešava, vidimo da su to neke stare priče, ono, iz 90-ih, da se govori sad, na primer, evo, imali smo ovo oko Srebrenice, pa evo sad imamo Dodika koji je optužen, dakle, da ne poštuje odluke visokog predstavnika i da se traži njegovo hapšenje. Da li to može biti isto inicijator nekog sukoba ovde? Da. Jer šta će se desiti ako Dodik, na primer, dođe u Sarajevo i njega uhapse? Šta onda možemo da očekujemo u Bosni? Da, prvo, ne verujem da će moći da ga uhapse, eventualno komandoskom akcijom. Znači, nekih ili ga pustim desantom negde da ga napipaju, da je manje branjen prostor. Ovi njegovi će sigurno pružiti otpor, izginući, ali... Ne verujem da će ići na tu varijantu. Ali, da je ovde sve postavljeno, da to može da se zapali, kad god požele Englezi. To je nesumnjivo, znači ne treba to objašnjavati šta je Dejtonski sporazum, kako izgleda politička situacija u Bosni i Hercegovini, kako izgleda politička situacija na Kosovu i Metohiji, kako izgleda politička situacija u Makedoniji, znači to na pali. I čuli smo izjave Izetbegovića da su oni spremni. Aleksandre, ja već dugo govorim. Da,
je Srbija jedna rupa u NATO ćeliji, koja mora biti začepljena. Sada im se žuri, sada je hitno pečete. I imamo ovog nepomjanika koji taj posao za njihov račun radi. Čepi tu rupu. Ako taj posao on ne uradi onako kako su ga oni zamislili, oni će sve ovo zapaliti da bi ga tako uradili. Ali, to opet treba u ovom ključu čitati što sam prethodno govorio. Amerika će se povući. I pozvala je Rusiju da to odradi. E sad, šta je ono što je meni strepnja? To je da u tom pretumbavanju što više nas živo ostane, čoveče. Da li su nama Hrvati protivni? U vojničkom smislu. Ja sam evo bio, 2 godine sam bio tamo. U Ukrajini. Mi se nigde nismo pobili kako treba. Nama su uvek obe ruke na leđima i mi nešto glavom, a oni tamo divljaju koliko odeći. Kada dođe trenutak da se srpskom vojniku izda jasna i nedvosmislena komanda, šta treba tamo da uradi? Ja pamtim, bre, te Hrvate, čoveče, iz SFRJ, bre, pa to su pečkice obično. Nema, bre, tu vojnika. Ima nešto onih Hercegovaca, pa, ali kad vide raspomamljenog Srbina da je krenuo, nema nikakvu šansu. Pa mi smo imali polu raspadnutu vojsku 92. godine kada smo probijali koridor. 300 km pod borbom, 20 i ne znam koliko onih varošica bosanskih. Jer zašto? Pa hteli smo tu da prođemo. I prošli smo. Jesu nas zaustavili neki Hrvati ili muslimani? Ne, nisu bili sahranjeni. A vojska kilala da do Boga miloga. Pa zamisli pravu vojsku. Ne, nisu oni nama protivni. Nama šiptari nisu protivni. S ovo šake vojske što imamo. Samo zna se kakvu komandu treba izdati. Nema komande stani, kreni, nego idi, ubi i samelji. Da, ali evo, na primjer, pričali su ovi neki koji su bili u OVK, kaže kao, ako Srbija krene, neka zna da će se pucati svake kuće kao po srpskoj vojsci. Ako krenu, svake kuće? Ako krenu kao na Kosovo. Pa nije nikakav problem, brate, dobit ćeš onu 122 mm kroz tenkovsku cev i evo ti kuće. Spalit ćemo im sve do jedne. To treba jasno reći, čoveče. Na Kosovu i Metohiji šiptara živa više biti neće koji je pokazao nelojalnost državi Srbiji. Ćao. Ni njega, ni nikoga. I to se tako rešava. Sve ostalo su socijalističke još priče, komunističke, bajke, mantre, zapadne, globalističke. To su gluposti. A neki kažu idite do Ibra i tu stanite. Aleksandre, pre 2500 godina na naš lepi helm iz odnekud se pojaviše Grci. Jedini koje je Gospod Bog ovde posadio smo mi. Pojaviše se Grci. Pre 1500 godina su došli Bugari. Od njih je ostalo samo ime. I ništa više. Sećanje da su bili. I pre 1000 godina Šiptari. Znamo svi, ne ponavljam, kako su došli. Aj samo kratko kaži odakle su došli. Došli su sa Kavkaza. Imaju područje svoje na kojem su živeli. Došli su kao kuvari i sluge. I mentalitet sluge imaju 1000 godina. Tuđeg sluge. Došli su prvo na Siciliju, sa Sicilije su prebačeni nekakvi kuvari ovde i tako je to počelo. Na kraju krajeva, u razvoju, su tri osnovne grupacije razvili koje se jezički ne razumeju međusobno, nego je morao da dođe Dositej Obradović.
da im napravi jezik i pismo. E to je naša srpska nesreća. Znaš li tu priču? Prema tome, pošto ste pokazali potpunu nelojalnost kroz vekove, više nećete živjeti ovdje. I ovdje nije reč o tome da mi oslobodimo Kosovo i Metohiju. Pre svega da oslobodimo milenijumski u srpsku prestonicu, zove se Skadar. I okolinu. Neće postojati. I zašto bi postojali? Eno vam, postojbino, dakle ste došli, eto vam Amerike. Voljene. Pa mafijašite tamo i dalje. Jedan svet koji je 5 vekova u kulturnom zaostatku za civilizovanim Srbinom. Treba ovdje da mi kroji kap. Da ja vidim danas, da sam to danas, noćas, evo, snimio sam emisiju za ovaj moj kanal Bili zapis. Anu Brnabić na Bledu. Kako se zove, Bledska neka inicijativa, tako nešto, nema veze, oni to svake godine prave. I sad za istim stolom Edi Rama, Albin Kurti, Ana Brnabić, Karl Schmidt. Znači, mi smo u zonu ludila ušli. U zonu ludila. Tu više nema ni ono zvezdice, znaš što. On je predstavnik kosovske države, on sedi sa predsjednikom srpske države. Predsjednik vlade, predsjednik vlade. I Karl Schmidt, koga Republika Srpska ne prizna, i on je tamo. Nadam se da ćemo vrlo brzo osvestiti, šire osvestiti, jer nije problem ovdje ovaj tvoj kanal i drugi kanali, ovi patriotski, rodoljubivi. Mi to stalno pričamo i ta publika manje više te stvari zna. Neko više, neko manje. Mi nemamo mogućnost prodora medijskog šire, da se najelementarnije, najosnovnije priče ljudima kažem, da im saopštimo. U 24 sata, evo sad neki dan, se kompletna slika, kompletna situacija koliko se bi promenila, ljudi to ne znaju. To još nije osvešćeno. Na osnovu čega? Na osnovu atinske deklaracije, jeste. Dobro. I ove krimske inicijative, ili kako se vi zove. Tako, nešto drugo. Najde da kažem, krimske inicijative, ne mogu sad da svetim tačno, ima tačno naziv. Jer je zaokružena izdaja. Kompletna izdaja je zaokružena. Znači, Smradina je izdala Kosmet, izdala je Srbiju stavljanjem na NATO stranu, to je ovo krpljenje rupe u NATO ćilimu, jer je tamo bio Zelenski, jer je Srbija osudila zločine Rusije u Ukrajini i redom dalje. Oni imaju onu presudu Međunarodnog suda kojim traže hapšenje Putina, znači čovjek više ni ne može da dođe u Srbiju, a da ne bude pod pretnjom da bi ga možda Srbija mogla uhapsiti. E onda ova naša budaletina izađe pred kamere i počne da galami da viče kao gde tu piše Putin, gde to ovo ono. Prodaje trikove najobičnije, one ciganske, primitivne, banalne bljutave, za tu javnost koja nije upućena u te neke... Ali ovo nisu, Aleksandra, ovo više nisu ni finese. Ovo je jasno, čovječe, ko beli dan. Ali pazi, evo ti, na primjer, mi kao zemlja, ovde se navodi u tom saopštenju da se Srbija nije pridružila konačnoj deklaraciji samita Krimske platforme. Platforma se zove to. A ti uzme, ajde pronađi saopštenje Ruske ambasade u BiH.
gde je tamo decidno navedeno bilo koji oblik pridruživanje Rusija smatra neprijateljskim aktom i zadržava pravo da na njega odgovori. Zašto Bokan Harčenko nije, ja kažem namerno Bokan Harčenko nije ovde odradio taj posao, pretpostavljam da što Rusi još baš. U Republici Srpskom je jasna situacija, zna se gde je Republika Srpska i gde je Dodik, i oni su mu pretnju BH države isporučili. I nesumnjivo to definisali, jer je ovaj, kako se onaj što je Hrvata, izabrali ga muslimani. Željko Komšić. Otišao vozom, znači, da da podršku tamo, to je krimskoj platformi. E, sad, Brnabićka je bila video vezan. Ja nisam u prvi mah taj dan znao da li je i ona put od sela u voz ili je išla na videokonferenciju i šta znam, videokonferencijom je učestvovala u tome. Rusi za sad to nisu uradili. Ali sam potpuno siguran da još jedan milimetar ova bitanga odradi antirusku stvar, da ćemo mi dobiti saopštenje da je Srbija neprijateljska država Ruske Federacije. E sad, to je veoma da, bitno razumeti, da, Aleksandra, da, tu dimenziju nekako raširiti to. Da, to je politika u kojoj zapravo smo mi, eto, u tom ratu, što je rekla Ljiljana Smajlović ovde, gostujući kod nas, da posle Nemačke, da je Srbija najgore prošla u ovoj, najgore prolazi zbog ovog rata u Ukrajini, u smislu pritisaka i onoga što se dešava i činjenice da mi prosto... A nema, ja ne vidim prvo tu pritisak, ajde da to isto raščlanim. Jer evo, na koga se vrši pritisak ovde? Kako ti možda vršiš pritisak na svoje agente? Ne, ovde se vrši pritisak na srpski narod. A šta se radi sa tim narodom? Pa radi se kuvanje žabe. Jer ti, ja... Svi mi ovde koji se nalazimo, mi nismo u poziciji odlučivanja, nismo u poziciji moći. Mi samo pritisak doživljavamo. A ti svojoj agenturi ne možeš da radiš pritisak. Oni rade svoj ljudi izdajnički posao. I te kategorije isto treba malo rašlaniti. Nije reč o pritisku. Oni rade svoj izdajnički posao, a pritisak je pritisak na tebi, mene i nama slično. To je pritisak. E sad, u meri u kojoj se mi opiremo njima, oni sa svojim agentima upravljaju. To doziraju tako da mi ne poludimo, jer znamo da poludimo, kao što smo poludili jula 2020. Jer je bio prejak pritisak na nas, a onda Srbin odlepi i ode poruši pola grada svog rođenog. E da se to ne bi desilo, znaju kakvi smo, onda to doziraju. Ali ja sam potpuno siguran da nikakav pritisak ovaj nepomjanik ne doživljava. On je davno njima lego i radi šta mu se kaže. Može nešto da se onako za sebe kući, da i šamara ženu ako, jer je mnogo nervozan. I to je sve što on može da uradi u neku svoju frustraciju da prenese na neku drugu. Ali on radi posao za koji su ga oni tu stavili. Čovjek uposlenik. Mi nemamo veze sa njima. Jesmo mi birali Brnabićku. Koji je tu stavio, gde je? Dobro, ali... Kakve ona veze ima sa Srbijom? Ja neću budem advokat niči, pa ni režima, ali evo, prošli premijer je bio Cvetković. Da li njega neko birao? Da li je nama neko birao ove poslanike? I poslanici takođe. Ceo taj politički sistem gde se zapravo ide... gde se zaokružuje ime jednog čoveka, a onda dobiješ gomilu, se kriju iza njega. Gomilu džubradi koji će on sad tamo da utovare i da onda onaj gleda tamo korniće dok se glasa nešto oko. Da, to je taj politički sistem tog glasanja, gde ne glasaš za ime, nego glasaš za listu. I onda imaš jednog koji je na čelu liste, a ti ni ne znaš, mislim, znaš, ali te ne interesuje ko će
koga će onda delegira da, da bude... Ajde ovaj, sada možda ne ulazimo na to, zato što je moje osnovno interesovanje upravo jeste proučavanje savremenih političkih sistema i predlog jednog novog koncepta, novog političkog sistema. To je sad za posebno, jer jeste, mislim, mi smo već i pričali o tome, jeste, ti si upoznat sa da, tim stvarima. Da. Ali ajde ovo da te pitam, pošto, evo, Republika Srpska pomenuo si, Srbija, u Crnoj Gori, evo, ne dozvoljava se Srbima da budu u vlasti. I šta nam to govori onda? Da li, da li tamo neko ne radi kako treba? Šta se dešava? To nam samo potvrđuje, sa moje tačke gledišta, milioniti put, da upravljanje procesima se vrši van ove zemlje. Preko svoje agenturne mreže. Koliko ima Srba u Crnoj Gori po tebi? Pa po meni ima 90% Srba. E, i zašto oni, na primjer, ne glasaju, ne znam sad, za bilo koga, ko, ko kaže, povlačimo priznanje Kosova, izlazimo iz NATO pakta i ukidamo sankcije Rusiji? Zato što je čovjek slabo biće. I oni to jako dobro znaju. Očuvanje nacionalne svesti je moguće samo preko očuvanja nacionalne kulture. Mi smo iz mračnog srednjeg veka izašli sa vrlo bogatom tradicijom. Naša epika je sam svetski vrh. I taj narod se na tome odrešao. Međutim, oni to jako dobro znaju. I krenuli su na niske ljudske strasti. Moć, imovina, kič i primitivizam. Pa rodonačelnik kiča u 20. veku je Amerika. Oni su izmislili kič i promovisali. Ti samo kad uzmeš vrlo jednostavnu stvar, kad je prvi put Madonna snimila spot sa pocepanim farmerkama, to ima sigurno 20 godina. Više. Ima možda i... Te pocepane farmerke se nose da. Dan danas po celoj planeti. Šta ja mogu da kažem za pocepane farmerke u nekom estetskom smislu? Šta one projektuju? Kako simboliku nose u sebi? Kako se ti kao ličnost u pocepanim farmerkama projektuješ? Na nesvesnom nivou. Evo samo taj detalj, pa ćemo preko tog detalja možda objasniti što je ostalo. Ja ti, znaš, ja se bavio i likovnošću. I na kraju krajeva volim estetiku, volim formu. Volim zakonitosti zlatnog preseka, na kojem je čitav univerzum sazdan, da vidim. Šta ti projektuješ sa pocepanim farmerkama? Projektuješ odsustvo, prvo, stila, odsustvo objektivnog sagledavanja sveta oko sebe. Taj svet nije pocepan. Svet je skladan. Univerzum je skladan. Šta ti radiš cepanjem farmerki? Cepaš sklad. To je ono što na podsvesnom nivou projektuješ. Drugo, ti time narušavaš nešto što se u, ajde, kolokvijalno kažemo, etikecija. Znači, dress coding. Ili, ima tu puno elemenata. Pristojnost. Kada ti vidiš čoveka koji se istotovirao po čelu, šta ja, na primjer, mogu da mislim o njemu? Uopšte o ljudima koji su od sebe napravili stripoteku. Ti projektuješ ljudima niskoću. Projektuješ odsustvo potrebe za trudom. Jer održati pantalone čistim, popeglanim i urednim zahteva trud.
A kada obučeš pocepane farmerke, da li je tu neophodan trud? Pa trud je bio samo onoga u krojačnici koji je to čitave zdrave farmerke morao da iscepa na određeni način da tebi bude privlačan i da ja takve farmerke vidim tamo kad sam bio posljednji put u tržnom centru, koštaju 27.000 pocepane farmerke. Pa ne mogu da verim. Da. I ta mašina koja ih pravi, ona prvo napravi obične farmerke i onda je stavi na drugo gde se one pocepaju. Da. Pa to drugačije ne funkcioniše, mora tako. Znači, sve je okrenuto. A šta je osnova okretanja? Okrenuti krst naopako i zapaliti zelenu sveću. I ti vidiš odakle to dolazi. Dolazi iz ada satanističkog. Sad sam gledao, bila neka... Bog zna kakva modna revija izazvala veliku pažnju i uznemirenost u Njujorku. Šta je uradio modni kreator? Uzme golu manekenku i onu traku izolira. I sa tim trakama je izlepi. Izlepio je grudi, pa oko butina, pa... I on tu pred publikom je lepi. I to je njegova kreacija modna. Izađi na ulicu šeta. To je degradacija. Da, ali mi kad to pogledamo, evo, videli smo svašta, video sam nekog, mislim, to ne pratim, ali video sam nešto je neko podelio, kao pogledajte današnju modu, pa neko ko je, kao nekoj kutiji, kao da je uzeo kutiju od veš mašine i navuko na sebi, kao tako hoda, kao Sunđer Bob izgleda, mislim. Ali ko će tako da se kreće ulicom, to je pitanje. Ma ne samo to, nego ima tih snimaka dosta, gledao sam i ovih, naročito u ovoj homoseksualnoj populaciji, kako oni izlaze na ulicu. To je potpuna degradacija ljudskog bića u svim kategorijama. Znači, tu ništa od lj slova nije ostalo. Ti tu nemaš više posla sa ljudima. To je nešto što više nije čovjek. I tu nema pomoći. Jer ti kad, evo recimo, ja se sećam toga tamo iz nekog mog mladalačkog perioda, 70. 80. godine, mi smo se smejali Amerikancima koji su se oblačili šareno onako kako papagaji. Sećam se od nekog rođaka je žena došla nešto iz Amerike, u Rovinju smo bili, pa imala kao one baletanke, ali zlatne. Što tamo bilo to smešno, seljanka, zlatne. Što je sad normalno sa svim. Smeš, nismo vodili računa u stilu ljudi. Nama je moda dolazila preko Italije. Italijani su najveći dizajneri na planeti, nema bolje. I ta garderoba masovne proizvodnje je bila garderoba koju smo mi iz Italije donosili ovdje. Naše te socijalističke fabrike to nisu na takav način radile. Pa mi smo bili, bre čoveče, ko pričaju odeveni za Amerikance tada. A ja sada kad pogledam snimke Amerikanaca iz tog perioda, oni su gospoda u odnosu na ove danas. Gospoda. U odnosu na ove danas. Reč je o tome da je i vizuelno bilo neophodno degradirati čoveka. I kad ti to uvedeš u područje masovne kulture, tu više čovek ne prepoznaje čoveka. I zato ti imaš situaciju u kojoj su svi posvađani. Nikom ništa ne veruje i svako gleda da zagrabi od onog drugog. U novoj srpskoj državi će nedelja biti neradni dan, i zakonom propisano da muškarci stariji od 14 godina od 9 ujutru do ponoći na ulicu mogu da izađu samo u sakovi, beloj košulji i kravati. A žene starije od 14 godina u haljini, ne u suknji, nego u haljini koja ide preko kolena. I jedni i drugi će morati da nose ili samo cipele, znači ne može u patikama. Jer ti moraš naterati ljude
da povrate dostojanstvo čoveka. To je osnovna stvar. Jer ovde je čovek degradiran, ubijen u pojam. Ja ne vidim drugog načina da se to uradi, osim preko jednog jasno definisanog i pažljivo vođenog nivoa prisile. Da se tako nešto izvede. Da se zabrane bilo kakvi tatu saloni više. Proglasi krivičnim delom tatuiranje čoveka. Pa redom dalje. Moramo da se umijemo. Ako hoćemo da se da vidimo lice Božje u samom sebi. Prvo ćemo morati da se umijemo. Da li bi trebalo možda da se, evo u ovoj situaciji u kojoj se nalazi čitav svet, da se očekuje ipak da će još neko da stane, ajde da kažemo, na branu onoga što se naziva nekim tradicionalnim vrednostima, i da li očekuješ još negde da će biti otvoreno žarište? Mnogi govore da zapravo ovde neće biti otvoreno, a bila je jedna interesantna konstatacija jednog tvog sagovornika ovde iz studija, Dejana Mihajlovića, da je vrlo moguće da će Amerikanci, kako on naziva u stvari taj zapad, ali znamo, dakle, odakle kreće njihova politika, da će otvoriti žarište u Latinskoj Americi, ni manje ni više nego možda u nekoj od većih zemalja Južne Amerike, ali i videli smo neka dešavanja u Gvatemali, koja planira da napravi, odnosno Kina da planira u njoj da napravi pandan Panamskom kanalu, samo što će biti mnogo veći, širi i imaće u sredini jezero koje već postoji u Gvatemali, i tu će biti najveće to remontno mesto na svetu, odnosno najveća ta, ajde kažemo, ta neka luka za dry dokove i ostalo. U isto vreme u Gvatemali vidimo da se govori kako su slaba ljudska prava, to jedna od ovih američkih agencija govori, i da bi trebalo tamo da se promeni režim koji je komunistički, socijalistički i tako dalje. Ajde da postavimo stvari ovako. Kako će Latinska Amerika da živi bez venecuelanske nafte? Pa nikako. Jedina nafta koju oni dobijaju je iz Venecuele. Ko sedi u Venecueli? Pa Wagnerovci. Da li je moguće da Amerika više izvodi te pučeve po Latinskoj Americi koja je ovako izvodila 100 godina? Nije. Oni mogu da ih ugase kad hoće. Izvedi ti puč slobodno. I šta ćeš onom narodu da daš posle toga? Kad ne budemo mogli da upali automobil, više ja da ne govorim bilo čemu drugom. To možemo da zaboravimo. A što se ovoga Gvatemale tiče, se Kinezi vole tako te mega projekte da civilica padne kad oni nešto sazidaju, da prosto ne možeš da veruješ. Gledao sam u zgradu jednu u Kini, onaj slap, sa vrha solitera od 30 metara. Znaš koliko je to potrošnje energije, čoveče? Da ti ono vodu gurneš na krov, one zgrade, napravi katonog slava. To da ne veruješ. Pa to Amerikancima nikad ni u slučaju. Ni slučajno ne bi palo na pamet. Čak i ako bi nekom umetniku palo na pamet, ali sigurno ne bi skupio pare da to napravi. Kinezi to prave, oni to vole. Drugačiji ljudi razmišljaju nego ovi. Ako da nešto, ja ne verujem tu, možda nekoj manje latinoameričkoj državi neki prevrat nešto pokušaju da naprave, ali to će sve biti kratkog daha, a to da će oni moći nešto više da pipaju Brazil, Argentinu, ove malo veće, ozbiljnije zemlje Latinske Amerike, čisto sumnjam. Prvo, to su zemlje koje su već postale na neki način sistemi, jer ti imaš proračunima nekad davnim ekonomista, tebi je neophodna određena teritorija i na njoj 120 miliona stanovnika može da zatvoriš kompletno privredni sistem na celotniku spolja. Ako imaš sve sirovine. Brazil ima preko 200 miliona stanovnika. I onoliku teritoriju. A Meksiko? Evo, vidimo da je Meksiko isto počeo razgovore sa BRICS-om, i to je crvena lampica za Ameriku.
jer je to, tako reći, njima u dvorištu. Taj Meksiko je, ajde, tu imamo tu našu dvojicu ljudi koji žive u Meksiku, ovde su gosti, pa i tu neku informaciju kvalitetu možemo od njih da dobijemo kako to realno izgleda, ali sa moje tačke gledišta, taj Meksiko je jedno duboko nesrećno društvo. Tamo je ona mafijaška vojska bolje opremljena od meksičke vojske. Tamo je dvojnost vlasti. S jedne strane žive ti koji su u tim karcelima organizovani, pazi, to su milioni ljudi sa kojima ova centralna vlast nema nikakvog dodira. Ništa nemaju s njima. Oni plaćaju porez kartelu. Plaćaju vam meksičkoj vlasti porez. I ti tu jednu vrstu podvojenosti, dualiteta, jednog vrlo specifičnog, na specifičan način izvedeno, to je takva kultura, tako podneblje, to tako funkcioniše, ali to mora dovesti, u jednom trenutku mora doći do razrešenja. To razrešenje, ja ne vidim kako je moguće da ne bude neka vrsta građanskog rata. Drugo, koja je to kultura? I ona je na neki način kič kultura, jedna plastična kultura kao što je i američka. A da li to uticaj Amerike ili o čemu se radi? Španski doseljenici koji imaju jedan viši nivo rafinmana, mnogo viši nivo rafinmana od Anglosaksonaca, koji su totalni divljaci. Većih divljaka na svetu nema njih. To što ono stavio kravatu i folira se, uopšte ne govori, samo ga zagrebi malo ćeš vidjeti potpuno divljak. Španci ipak to nisu, iako su dosta divlji. Ima im, kažem, mnogo više nivo rafinmana, tako da i taj Meksiko drugačije izgleda u odnosu na same Sjedinjene Američke Države. Ono što je dalo kvalitet Sjedinjenim Američkim Državama jeste nemački faktor, a ne anglosaksonski, koji se nametnuo tim Nemcima. I ono što je u suštini i održalo, Amerikanci jesu Nemci. I to što su zapravo, faktički, većina su potomci Nemaca. Kad se gleda na mapi, većinom su ljudi, da kažemo, na prostoru Sjedinjenih Američkih Država poreklom iz Nemačke i nemački jezik je trebalo da bude... Je taj neki američki srednji sloj, kada ih pogledaš, načina života, načina obhođenja, to u suštini Nemac. On je čist, on je uredan, on je pedantan, on je odgovoran, on je sve ono što Englez nije. Englezi su smrdljivi, ne kupaju se, podli su, prevarni. Sve to Nemac nije. Nemac je samo politički glup. To ne znaju. Sve ostalo znaju. Tako da... A dobro, sve će se to sad razrešiti, jer mora da se razreši. Jer je čovečanstvo dovedeno, ne svojom voljom, ja govorim o tome, ja sam zastupnik te teze, tog jednog teorijskog koncepta usmerene istorije. Gospod Bog je ovo čovečanstvo vodio do ove tačke, do tačke punoletstva. I mi vidimo, zaista, možemo na bilo kojoj tački istorijskoj da se zaustavimo, da vidimo da tu stvari postoji jedna vrsta usmerenja, koju mi još nismo osvestili do kraja. Jer, zašto se barut pojavio u Kini pre 5000 godina, a ukapirali smo da možemo da ga stavimo u cevi, tamo nekakvu kuglu i da to ispalimo da ubijemo? Koliko nam je trebalo vremena da to ukapiramo? 4500 godina. Kome je to palo na pamet da uradi? Pa isto tako nekome kao što je, na primjer, Nikola Tesla. Ja bih to nazvao svetim duhom. Jer nije ljudska volja, nego Božija volja. Da to u tom trenutku bude tada urađeno. Kinezima su dali prskalice da prave vatromete pre 5000 godina, ali da ti to upotrebiš kao oružje, pa to je tek 15. vek. Tako redom dalje. Ja da govorim ti o jednoj usmerenoj istoriji, ali šta je ta usmerena istorija? Ona nas je dovela u tačku punoletstva.
Znači, imao si tatu, mamu, imao si, znači, gospoda Boga, tvorca, koji te doveo do uzrastanja i sad ti dao ponudio crno, ponudio belo. Izabeli. Mi smo kao čovečanstvo u toj tački. Mi se beremo crno ili belo. Zašto? Zato što i u jednoj i drugoj varijanti nemoj niko da zamišlja da će tehnologije do kojih smo došli moći bilo čime da budu zaustavljene. One mogu biti samo usmereno. Usmerene. Crnim ili belim. Da izaberemo ko će da sedi na centralnom serveru. To je sva priča. Jeste, ali mnogi čak i koji su učestvovali u tim projektima su zapravo to napustili i rekli su da su prestrašeni onim dokle se došlo i da ne žele više da učestvuju u tome i čak govore da je kontrola već izgubljena. Znaš šta, ima tu mnogo propagande te američke i ovo je rat dezinformacijama. Znaš šta, ja bi to sa krajnjom skepsom uzimao. Jer ako ti možeš da napraviš nanorobota koji će da ti popravi prvu kancerogenu ćeliju koja ti se u telu pojavi, a može i da te ubije. Mi vidimo da oni projektuju, na primjer, biološko oružje prema slovenskom genu. Rusi su to alarmirali, sad smo imali skoro istupanje onog njihovog načelnika ABHO, onog generala, koji o tome govori. A šta ti misliš da isto tako Rusi neće napraviti nanorobota koji će da ubije američkog nanorobota? O tome se radi. Za otrov uvek postoji protiv otrov. Ali dolazimo na taj nivo suptilnosti u kojem se dolazi do jednog specifičnog razdvajanja i to je jako teško će biti prevazići. Imaćeš jedan uzak krug ljudi koji će to razumevati i osnovnu masu koju ima teo ne možeš ni osnovne pojmove da objasniš jer je ovo jako kompleksno. Ali šta možeš da uradiš? Da budeš čovek humanista koji će drugom ljudskom biću, još neosvešenom, neizrastlom, pomoći u njegovom uzrastanju. Mi moramo kompletan novi školski sistem napraviti. Novi sistem vrednosti u društvu. U kojem se mi ne razlikujemo po materijalnim dobrima. Zašto? Pa više neće biti bitno. Svaki pojedinac će u ovom budućem društvu moći da ima šta god poželi. Biće ograničen samo fizičkim gabaritima onog drugog. Ali hoćeš da imaš dvorac sa 1000 soba? Nije problem, naći ćemo ti mesto nekog zavučeno. Evo ti dvorac sa 1000 soba. Šta ćeš da radiš? Nije nikakav problem, to će samo da izrasti zemlje. Da li je tvoj smisao postojan da imaš dvorac 1000 soba? Ili da napuniš ovu jednu jedinu sobu koju imaš, koja ti je neophodna? Znači, čitav modalitet življenja, razlog življenja, se mora prvo čoveku objasniti. Mi dolazimo u jedno društvo u kojem će se permanentno učiti čitav život i osvešćivati ono božansko u sebi. Zašto? Jer bit ćeš potpuno oslobođen bilo kakvog rada, proizvodnog odlaska na posao, radnog vremena, juri autobus, da se vratiš kući, jesi bio na pijaci, toga neće biti. Jednostavno neće biti. Ja sam to, čini mi se i ovde jednom ispričao, to predavanje Cleva Sinclaira u Američkom kongresu 1900, čini mi se, 83. ili 4. Oni imaju običaj da jednom do dva puta godišnje u kongres dovedu neki svetski um, da im održi predavanje, on može da priča šta god hoće. Znači, on bira temu. Tako su doveli Cleva Sinclaira, neko je to predavanje ovde preveo, da li u galaksiji ili tako nečemu, to sam ja tada pročitao. I on je održao predavanje na temu budućeg problema slobodnog vremena. Znači, čovek koji je prvi praktično izmislio personalni računar. Onaj ZX Spectrum, jer tada čovjek je čovjek naučnik i vizionar. On je mogao da sagleda to u kom pravcu će se stvari razvijati i da će ljudi doći u situaciju
viška slobodnog vremena. Mi sad već imamo projekcije, iz Amerike nam to dolazi, da će se ugasiti 25.000 zanimanja. To je samo početak. Nema potrebe više za time. Koje će aktivnosti biti? Pa bit će ovako kod tvoje. Tvoje, recimo, nikad neće umreti, razgovor s ljudima. Ona će biti za 5 vekova. Ali ti nećeš brinuti o tome kolika ti platica, da li ćeš moći ovo, hoćeš li otići na ono more ili tamo ili vam. Oslobođenje slovenskog prostora podrazumeva da ćeš ti da sedneš u svoj auto i da se odvezeš do Vladivostoka, ne da ne vidiš carinu, nego da ne vidiš ni policajca. Da odeš kud god hoćeš po ovoj kugli zemaljskoj, čoveče, potpuno neugrožen od bilo koga. Zašto bi bio ugrožen? Može samo nesreća nekad se desi, gdje se nesreće uvek dešavaju. Nema potrebe ni za čim više, ni za kakvom odbranom, ni za kakvom policijom. Ima samo potrebe jedne jedine. Borbe protiv ljudske slabosti. Jer prvo lopov u svakom društvu će da nestane, da ište. Šta znači da ukradeš nešto što možeš da imaš u neograničenim količinama kad god poželiš? Znači, nema lopovluka više. Ajde, počnemo od toga. Koja je to karakteristika i crta ljudske ličnosti? Znači, mi ulazimo u fazu transformacije čoveka u jednu potpuno novu kategoriju. Ja ne znam ni da li ćemo mi biološki isto izgledati, ali to je jedino duhovnost, razvoj duhovnosti. A šta to sve znači? Da. I tu ima uvek da se radi, kao i ovaj, to je tek univerzum. Da. To je tek univerzum. Pa znači, kad se ti oslobođen repetitivnih poslova, zamisli one na traci, čoveče, što škljoca 8 sati i ode kući. Ne može živac da smiri. Pogledaj kako izgledaju proizvodni odnosi u Srbiji danas. Pola sata moraš pre radnog vremena da dođeš na posao, pola sata posle toga tek ćeš da završiš, bio se objektivno na poslu 9 sati, uveli su ti evropsko radno vreme od 9 do 5, znači ustao si u 6 ujutro, došao si kući u 7 naveče, ti ćeš da vaspitavaš dvoje dece. Kako da ih vaspitaš? Pa ko će da ih vaspita? Pa ulica. Pa šta će da postane? Pa mali klošar i bitanga, eto, to će da postane. I droca, kurva. Eto, to će da postane. Mi tu moramo da presečemo, man čoveč. Prvo, mi sad na ovom nivou, sad, bukvalno sad na ovom nivou proizvodnih odnosa je nama dovoljna radna nedelja, 4 dana, po 4 sata. Potpuno. Ništa neće klecnuti u Srbiji. Ali ko će da klecne? Ovi što uzimaju ekstra profit. Oni će da ostanu bez toga. I zavratiš oca u kuću. Da imaš majku koja kuva ručak i preslači decu. Te se stvari moraju vratiti. Mi smo imali taj period tamo 50. 60. i 70. godina te izgradnje države, radno vreme, ali je bilo 8 sati, 1 minut, ćao, zdravo. Radno vreme ti je bilo 6, 7 ujutru do pola 8. Poneko još ima 8. Pa tako je nekakav nešto od dana još i ima. Vikend slobodan. Prodavnice su nedeljom radile do 10 ujutru. Čovjek. I ako si kupio hleb, pa si zaboravio ono u 10 zatvoreno, idi kući, slobodno imaš kvasac, pa umesi, pa ćeš ga jesti. Neće ga kupiti nigde u Beogradu. Nigde. Ja sećam otvaranje prvog drugstora, onog u pešačkom prelazu. Pa nama to bilo čudno kada dođeš u ponić da kupiš piće, da kupiš neku vodu. Pa neobično, ljudi dolazili kao atrakciju to da gledaju.
Da li je tim ljudima nešto falilo što nedeljom sve zatvoreno? Pa nije. Šta su radili? Pa družili se, brate, dragi. Ti u Beogradu sad radi sve 24 sata. Ne znaš da li je živi noć, da li je živi dan. A šta si dobio? Za uzvrat? Ono, čudesnu reč, alijenacija. Otuđenje ljudi, otuđenje čoveka od čoveka. Nema izleta. Tata, mama sednu u auto, odu na Aul. Na Kosmaj. Fruška gora. Raspale roštilje. Vrati se kući. Kada on to da uradio, nema vremena da se odmori. On čeka taj slobodan dan, iako ga ima. Većina stanovnika, privredno angažovanih ljudi u gradu Beogradu ima jedan do dva dana mesečno slobodno. I sad ti od njega očekuješ da bude normalan. A kako da bude normalan? Jednostavno moramo doći u fazu da počnemo da brinemo o samima sebi, aman čovjek. Da preuzmemo svoju zemlju u svoje ruke. Se ne možeš da zasnivaš razvoj jedne zemlje na uslužnim delatnostima, aman. Pogledaj ko u Beogradu. Pa ne postoji prostor koji nije zaposlen nekim malim privrednim objektom koji je neproizvodan. U bilo kom osnovu. A da ne govorim o tome da nemaš šanse da prođeš 100 metara na letiš na kladionicu. To je jedna od osnovnih privrednih djelatnosti. Da. Da. Hvala ti, Milane, mnogo što si bio naš gost. Hvala i tebi na domaćinstvu. Hvala i vama, poštovani gledalci, vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.